Dakle, ja sam i prošle nedelje pričala o tome, uzrok trovanja pečurkama je najčešća zamena jestivih sa otrovnom vrstom, ali do trovanja može doći i ako se jedu inače jestive, ali nepravilno čuvane ili nakadno pokvarene pečurke. Da, u Evropi se godišnje od trovanja gljivama leči 10.000 pacijenata. Koliko pečurke mogu biti opasne, kako naučiti koje su jestive, a koje ne, i kakva je ova godina za pečurke, potrudit ćemo se da saznamo od Zorana Jelenkovića i Marka Blagojevića. Oni su predsednik i potpredsednik Mikološkog gljivarskog saveza Srbije. Dobro vam jutro. Dobar dan, u stvari već više. Prošle nedelje smo načeli ovu temu zato što smo imali prethodnih nedelja slučaje trovanja pečurkama. Pojedini meštani su i građani brali pečurke, zamenili su, mislili su da nije otrovna. Nažalost, ubrali su otrovnu, na svu sreću sa lakšim posledicama, pa smo govorili koliko zaista pečurka može biti otrovna. Šta je vaš savjet? Da li uopšte da se mi upuštamo u to da umemo da razlikujemo otrovne od neotrovnih ili da to pustimo stručnjacima da oni beru pa da mi samo to kupimo? Pa da vam kažem, najbolje je biti u šumi, ali sa ljudima koji poznaju i šumu i gljive. Prepoznali smo problem i trovanja i svega i od 2015. godine smo napravili savez gljivarskih udruženja Srbije i kao prvi cilj smo postavili smanjenje trovanja i očuvanje normalno biodiverziteta i staništa gljiva. Mi smo sada posle tri godine intenzivnih edukacija i širenja gljivarskog pokreta u Srbiji sa 9 društava koje su osnovale savez već na 18 društava i još 4 društva su u fazi formiranja, tako da ćemo pokriti teritoriju cijela Srbije. U međuvremenu smo radili na edukaciji, zahvaljujući sporazumu o saradnji i dobroj volji TMF-ova iz Niša, Kragujevca i Novog Sada, kao instituta za nizijsko šumarstvo u Novom Sadu i Zavoda za zaštitu prirode Srbije. Oni su nam uglavnom davali predavače, osmislili smo program, oni su sada i članovi naše naučne komisije, što nam daje jednu veću snagu. I mi smo do sada dobili u našim društvima 74 čoveka sa zvanjem gljivara. Je li to dovoljno za teritoriju Srbije? Pa pazite, još kad napravimo još nekih 10 društava, bit će dovoljno. Ostane nam jedan deo Srbije nepokriven. A uglavnom smo pokrili na svakih 100 km imamo jedno društvo. To jeste dobro. Mi prošle godine smo ukazali na jedan veliki problem kad je o ovoj temi reč, a to je da ova oblast nije uređena. Marko? Upravo, doktor Režić je pričao o tome kod vas u prošlom gostovanju ovde. I jeste težnja Mikološkog gljivarskog saveza da to reši ukoliko je moguće, to je da dovede upravo neki sistemski putem do povezivanja upravo gljivarskih udruženja i recimo prodavaca. Da, bilo na pijaci ili u radnjama, naravno. Da, upravo to. Doktor Režić je pričao o sertifikatima koji bi trebalo da se izdaju na takvim mestima i mislim da je to stvarno prava stvar. A upravo ovi obučeni ljudi koji su u Savezu nisu samo gljivari u pitanju. Mi imamo zvanja i determinatora, to su viša zvanja gljivara, koji upravo edukuju ostale gljivare i ostalo građanstvo na izložbama, determinišu vrste i priređuju izložbe koje su naravno u svim gradovima gde postoje udruženja, a i na drugim mestima. Evo ja ću pomenuti gljivarske susrete na Adi koje će biti uskoro u subotu, tako da ćete tamo imati priliku da vidite upravo raznovrsnost cveta gljiva kod nas, da. Što je jako bitno. Koliko je bezbedno na pijacama kupovati gljive, koliko i tu ima možda... Ja mislim da je potpuno nebezbedno. Potpuno nebezbedno, da, dobro. Uopšte nije regulisana, znači njih kontrolišu samo komunalna inspekcija koja, komunalni inspektor ne zna ništa o gljivama. Oni samo zadovoljavaju formu da je neko došao, platio mesto i to je cijela priča što je pogubno. Rekli smo da jeste problem kada ne znamo razliku između otrovnih i one koje to nisu, ali jeste opasno i ako postoje gljive koje nisu otrovne, ne čuvaju se adekvatno. Upravo tako. Principi gljivarstva su jako bitni. Bitno je da naučite korake kako šta treba brati i kada, naravno. Ako, recimo, ove organe koje su na stolu berete u plastičnoj kesi i ostavite tako neko duže vreme dok ste u šumi, a napolje je stvarno, dobit ćete isto kao pokvareno meso, jel, samo što se još brže kvari od mesa. Eto, to je jedan od problema, a naravno
Da ne pričamo o parazitima koji su u šumi prisutni i tako dalje. Jedan od saveta koji sam video u jednoj prirodničkoj emisiji jeste i taj da ukoliko smo laici, da je bolje da ništa ne diramo i da ne beremo, nego da pokušamo sami da se... Upravo tako. Da, biti siguran u ono što neće. Da. Znači, ići sa nekim ko se razume. Naravno, učlaniti se u bioskoženje, priložiti literaturu i najvažnije je ta ljubav prema tim bićima. Vidim da ste, da nosite znak udruženja gljivara i ljubitelja prirode Vilino kolo Petrovac na Mari. Jel organizujete vi neke ture za potencijalne buduće... Naravno, i edukacije u školama sa decom, ja sam konkretno nastavnik biologije, radim u školi. Povezano. Tako da, u velikoj meri radimo sa klincima i to je jako bitno po meni. Ne samo mi u Petrovcu, već u svim mojim, to je sva udruženja u Srbiji koje su pomenute upravo. Mislim da nam je glavni cilj mladi, omladine i mladi. Da se edukuju, da ne bi dolazili od ovih grešaka koje se inače dešavaju i jako je bitno urediti ovu oblast, to smo se svi složili i prošle nedelje, a i sada. Rekli ste da su pred nama dva susreta gljivara, jedan na Adi, ali nas očekuje jedan veliki u Grčkoj. Tako je. Na Adi Cigani sa turističkom organizacijom Čukarice pravimo prvu smotru gljivara na Adi i to će biti sada u subotu, prva koja dođe od 11 časova. Posle toga, znači to će, nadam se, biti tradicionalno, jer tamo će biti i kotlićijada, i izložba gljiva, i gljivarska trpeza, i prezentacija krajeva iz kojih dolaze naša društva. Tako da... Ali da ne zaboravimo. Da ne zaboravimo i borovnice kada smo kod gljiva. Da, ali... Jer je to nekako to povezano, ali hajde, da. Na 6. 7. u stvari 11. 12. i 13. jula sada idemo za Grčku na susrete Saveza. To je jedan susret koji se održava u Greveni i pozvani su savezi iz Egipta, Grčke, Hrvatske, Slovenije, Češke, Bugarske, tako bit će nas jedno 8-9. Biće dosta, da. Vidimo da. Priču pokrenuli pre 3 godine i prve susrete Saveza smo pravili na Koponiku kod nas. Posle je bio susret u Zlataru u Hrvatskoj i sada je treći susret u Greveni i svake godine nam se priključuje još saveza iz Evrope. Evo, dakle, Miša je rekao kad je reč o borovnicama, dakle, bliže se i dani borovnica, proizvodnja u Srbiji je sve popularnije. Ima li više zasada borovnice ili divljih? Ko zna to? Pazite, borovnice ima dosta, a gljiva nema. A gljiva nema, da. Vi ste nam ovdje doneli gljive i borovnice. To su prvi, izvinjam se, to su prvi rodovi ove godine sa Koponika. Sa Koponika, da. I prvih par bobica koje su uzrele i par organja. Da. Eto onda vidimo se i na Adi na Koponiku, može? Može, kako ne. Ja sam htjela da pitam za savjet kako da razlikujem otrovnih, ali to ne vrijedite. Čuli ste od vaše sagovornice Milke, prošli put jako lepo objasnila. Objasnila je, ali bolje, to treba bolje izučiti, a ne kroz jednu ili dve rečenice. Ja, tako je. Godine su potrebne da bi naučili upravo. Jedini pravi put je da to, pa imamo mi najveći problem koji ne možemo da sprečimo, što ljudi misle da na internetu slikama mogu to da uradi. Mislim, to ne može tako. Dakle, još jednom. Toliko su nijanse u pitanju kad su otrovne i jestive gljive, tako da jednostavno mi moramo da ljude privučemo u društva. Neko će naučiti dobro, ali će sigurno naučiti da ne sme da jede ono što nije 100% siguran. Tačno. A s druge strane, neće biti u minusu zato što šetnje u šumi će ga lečiti. Hvala što ste bili gosti u Jutarnjeg programa. Hvala vam mnogo. Da pogledamo i kratke vesti.